odluku o donošenju, o početku štrajka donose sindikati, znači oni organizuju štrajk, oni ga i prekidaju. Na televiziji i na medijima ste čuli samo informacije od strane vlasti, ne zna se tačno ni od koga, jer nije se pojavio ni ministar, pročitao je novinar, pročita vest da se štrajk prekida, da je postignut dogovor ili i tako dalje. Što bi rekli, nema potpisa ko je doneo tu odluku. Da vam kažem odmah, odluka o prekidu štrajka još nije doneta. Očekujemo u toku dana, znači razmatra se sinoć, u toku noći, u toku prepodneva, sada vrše se analize, znači o tome da li je prihvatljivo to što je ponuđeno od strane, ja kažem ministarstva, ali nije samo naše ministarstvo u to uključeno, znači možemo bolje da kažemo od strane vlade, preko ministarstva prosvete i lokalne samouprave. Znači, ponuda je otprilike sledeća: povećanje plate od 14% od januara meseca za radnike u nastavi. Zatim, ukupno povećanje plate za 2,5 godine do 36%. Zatim, to je sada automatski prelazak razrednih starešina i učitelja u 9.1. platnu grupu, s tim što bi se pravilnik o stručnom usavršavanju i pravilnik o napredovanju koji su oni predložili za sindikate i za prosvetne radnike je neprihvatljiv, tako da bi se pravio nov koji bi ipak drugačije uredio to napredovanje. I znači jedna od tačaka na koje insistirali sindikati, u množini moram da kažem, je i to da se ozbiljnije pregovara o položaju i statusu generičkih takozvanih zanimanja. To su znači pomoćni radnici, domari, ta lica, tehnička blagajnici, jer nismo zadovoljni time što za sada vlast prećutkuje njihov položaj i stavlja to malo u zapećak. Što se tiče, uspeh je postignuti sa blagajnicima, sa sekretarima, sa korepetitorima, medijatekarima, bibliotekarima, znači sa 7. stepenom stručne spreme, i oni su prebačeni u 8. grupu, oni su bili u 7. Tako da to je dosta prihvatljivo za članstvo i za prosvetne radnike, ali nema još nikakve garancije. Tražimo malo neku konkretniju garanciju, da ne bude kao što se dešavalo sada, čak i nešto da se potpiše pa da se posle ne ispuni. Predstavnici vlade su dali, da kažemo, reč da će do 15. novembra to da se reši zbog formiranja budžeta za iduću godinu, tako da mi štrajk ne možemo da prekinemo, mi možemo samo da ga privremeno prekinemo, ali ne možemo proglasiti kraj štrajka za sada još, ali će konačna odluka biti doneta u toku prepodneva, jer sindikati su se dogovorili na tom sastanku juče da donesu jedinstvenu odluku. I samo jedinstvena odluka može i da da rezultate, inače ako jedan sindikat bude odlučio ovako, drugi onako, ne znam kako će da. Dakle, vi generalno štrajkujete i dalje i čekate rezultate sa današnjeg sastanka. Tako je. Zavisno od toga kakvi budu rezultati, možda ćemo u ponedeljak da nastavimo da radimo normalno 45 minuta, a možda ćemo i da štrajkujemo i dalje do 15. novembra, vidjet ćemo.